Prvi broj elektronskog časopisa osnovne škole 8. septembar Osmica promovisan je danas u prostorijama škole. Časopis ima više od 60 strana sa informacijama, člancima i reportažama o događajima i ličnostima. Elektronska Osmica je odgovor novinarske sekcije na izazove novog vremena. Novinarska sekcija je došla na ideju zajedno sa timom za medije i sa školskim razvojnim planom da napravimo jedan elektronski časopis iz nekoliko razloga. Prvi razlog je što je to jeftinije, a drugi je što su mediji, elektronski mediji i IT tehnologije zapravo nešto što je sada mnogo prijemčivije i bliže učenicima. U časopisu su objavljeni i mailovi pedagoga i psihologa škole. Jako je važno partnerstvo roditelja, učenika i nastavnika. Upravo iz tog razloga smo mi otvorili mailove pedagoga i psihologa gde će partneri škole moći da postavljaju pitanja koja su za njih jako bitna, jer neki od njih neće možda imati vremena ili ne žele da ovako otvoreno pričaju o nekim pitanjima i problemima koji ih muče. Učenici okupljeni u novinarskoj sekciji već imaju omiljene teme kojima žele da se u buduće bave. Želeo bih da škola počne da izveštava na internetu o stvarima bitnim vezanim za obrazovanje, edukaciju, uspehe na takmičenjima i eventualno neke organizovane konkurse i nešto tog tipa. Opisivala bih neke učenike, na primjer, kako se oblače, šta je u modi u školi i tako. O sportu i ono da se izdvoje košarka, fudbal, odbojka i tako dalje, drugi sportovi, da se o svakom piše detaljno, da bi svako mogao da pronađe svoj omiljeni sport i da uživa o tome što čitaju. Volio bih da pišemo o učešću naše škole na državnim i okružnim takmičenjima, zato što naša škola zaslužuje da bude najbolja, a i jeste po mom mišljenju, zato što imamo dobre učenike, dobre sportiste. Meni je nekako najbliži sport, zato što treniram košarku privatno, ali ipak naša škola i zaslužuje da ima takav nekakav časopis, jer ipak mi smo škola koja ima najviše osvojenih nagrada i najviše takmičara, a možemo da se pohvalimo da imamo i veliki broj sportista. Novinarsku sekciju čini šestoro nastavnika i profesora jezika i književnosti, dva profesora koji su zaduženi za tehničku podršku i 15 učenika.